I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. I sinoć ja gledam po YouTube-u neke klipove i vidim da kanali imaju neki svoj logo koji nije tako komplikovan, a da sve to govori šta se dešava na tom kanalu, šta se radi na tom kanalu. I to da meni neku ideju što ne bi ja napravio neki svoj logo, ipak kanal mi je dostigao već neki, ajde da kažemo, malo viši nivo, 13.000 prijavljenih korisnika, sad ću skoro 3 miliona prikaza da napunim i vreme je da se napravi neki logo. I tako da ja sam napravio eto svoj neki logo, znači prezime moje ostalo Vesićka, ime kanala neću nikada menjati, ostaće tako kako jeste. Pa da vidimo te oznake. Znači kao što možete vidjeti, V slovo je u obliku visokog napona. Znači V i dodao sam strelicu dole kao visoki napon jer ja radim i sa visokim i sa niskim naponom. Zatim E i S je ostalo isto, znači to nisam menjao, dok je I i Ć cijelično grlo i kabel, to jest jednofazni kabel. Znači na I sam dodao kao smiley i dve šukovile, dok je Ć ostalo u obliku sijalica, znači kao što možete vidjeti, Ć je u stvari užareno vlakno u starim sijalicama koje se sve manje i manje upotrebljavaju, ali eto ima nekog smisla. I tako da potrudio sam se da logo bude što jednostavniji, znači da ne bude ono da je nešto načičkano, da to bude posle pitaj Boga šta ovako. Ja sam eto zadovoljan s njim, vi ćete reći neko vaše mišljenje. Njega ću sad staviti kao slika kanala, znači on će biti na YouTube-u i neću ga menjati sigurno neko vreme, možda ga neću nikada ni menjati. Ime kanala, to sam već rekao, kažem još jednom, neću nikad menjati, znači ostaće kako jeste. Inače ova stara slika koja je bila na kanalu je 2 godine možda imam, znači od kad sam počeo da stavljam klipove na YouTube, tu sliku sam stavio tada i nisam menio, vjerojatno me dosadila, tako da ću to da promenem sada. Od uvek sam eto bio originalan, zato će i ostati to moje prezime Vesić, znači svi me od celog veka me, tako da kažem, svi zovu Vesić, znači niko neko imeno Aleksandar već Vesić, tako da će i na YouTube ostati isto Vesić. E sad, ja sam razmišljao o štampanju šolji, majica i olovaka, sad ja ne znam da će ovo, da li ćete vi biti zainteresovani za to, tako da razmišljao sam da majice budu u beloj i u sivoj boji. Znači kao što možete vidjeti, ovdje je logo samo Vesić, znači nema dodatni kablić koji povezuje sijalično grlo, tako da kažem i. Tačnije sam napravio 3 vrste loga, pa sad vidjet ćemo koji će se gde kako uklopiti, kako biste vi želeli da bude, to ćete sve napisati u komentarima. Na šoljama sam već dodao taj natpis što će biti i glavni logo kanala, znači on povezuje slovo i i slovo Ć. I treći logo je hemijska olovka, sad možda njih i neću praviti, neću štampati, ali možda će biti. Znači tu sam dodao, kao što možete vidjeti, jednofaznu šuku utičnicu, znači ona eto 3 vrste da se sve 3 razlikuju po nečemu. I tako da eto to je bilo to, znači 3 vrste loga postoje, sad vi napišite u komentarima koji vam se najviše sviđa, šta vi mislite u svemu ovome i eto to je bilo to, hvala vam što ste pogledali ovaj klip i vidimo se u nekim narednih klipova. Veliki pozdrav!